Vulin je poručio da kada ne znate gde je istina, pravo, pravda i sloboda, gledajte gde su Srbi i Rusi, tamo je pravda i tamo je sloboda. U Moskvi je održan prijem povodom obeležavanja 80-godišnjice oslobođenja Beograda. Potpredsednik vlade Republike Srbije Aleksandar Vulin, drugog dana zvanične posete Ruskoj federaciji, prisustvovao je prijemu povodom obeležavanja 80-godišnjice oslobođenja Beograda u Drugom svetskom ratu u ambasadi Republike Srbije u Moskvi. Obraćajući se okupljenima, Vulin je rekao da se Srbi i Rusi, za razliku od puno naroda u Evropi, ponose svojim precima koji su nam doneli slobodu i stavili nas na bolju stranu sveta, i dodao da ovakve godišnjice postoje, da bi se setili koliko smo veliki bili i da bi podsjetili da zlo ne sme da se ponovi. Nismo bili uspešni, zlo se ponovilo i ponavlja se. Zlo se ponavlja svaki put kada se Rusima zabrani da koriste njihov jezik. Nacizam se ponavlja kad god se Srbi proteruju sa ognjišta na kojima su živeli vekovima. Fašizam pokaže svoje lice kada se Rusima zabrani pravo da se mole Bogu u svojoj crkvi. Nacizam se pojavi u svom zlu i veličini kada se Srbima zabrani da postoje i da imaju svoju državu. Zlo se ponovi kada se Srbija bombarduje pred hladnim očima čitavog sveta, naglasio je potpredsednik vlade. Prema njegovim rečima, zlo se vrati i kada se u Evropskoj uniji, u Hrvatskoj, formira vlada čiji je jedini uslov da u njoj ne sme biti Srba. Zlo se vrati u svom užasu, kao da nikada nije bilo pobeđeno, kada od Srbije traže da prizna Kosovo. Zlo se vrati kada se ruše spomenici sovjetskim borcima i još se traže od Rusa da učestvuju u tome. Zlo se vrati kada čitav svet potone u antirusku histeriju kojoj se zabranjuje Rusima i da pišu i da govore, a svetu da pominju i Dostojevskog i Gogolja i Rusiju. Zlo se vrati kao da nikada nismo pobedili kada od Srba traže da uvedu sankcije Rusiji, ukazao je Vulin. Potpredsednik Vulin je naglasio da ima puno naroda u Evropi koji za svoju slobodu treba da zahvale Rusiji, ali tu zahvalnost nemaju. Srbi su se za svoju slobodu borili sami sve do 1944. godine, a sloboda je konačno stigla kada su zajedno sa Rusima oslobodili Beograd. Mi se za svoju slobodu zahvaljujemo sebi, našim i vašim precima. A oni kojima ste vi dali slobodu nisu zahvalni vama, kao što nisu zahvalni ni svojim precima. Mi Srbi takav greh nismo počinili i nećemo ga počiniti. Neka se stide svojih predaka onako kao što se mi ponosimo svojim. Nas su naši preci stavili na bolju stranu sveta, a njihovi na goru, istakao je potpredsednik vlade. Vulin je poručio da kada ne znate gde je istina, pravo, pravda i sloboda, gledajte gde su Srbi i Rusi, tamo je pravda i tamo je sloboda. Učite od nas veći i moćniji, mi nikada nismo bili na pogrešnoj strani sveta. I zato i danas, suočeni sa povratkom velikog zla, shvatamo veliku istinu. Unuci i praunuci nemačkih zločinaca iz Drugog svetskog rata ne stide se zločina svojih predaka. Oni se stide samo njihovog poraza. Ne molim se Bogu i ne tražim od ljudi da se ovo zlo ne ponovi, jer se ponovilo, ja se samo molim Bogu i tražim od nas, Srba i Rusa, da budemo dostojni onih koji su ovo zlo jednom pobedili, poručio je potpredsednik vlade Srbije. Živela Srbija!